Da se kupam nije htjela, već 2 dana nije htjela, cigarete uzela je samo dim. Moja prva ljubav, moj prvi greh je bos. Moja prva ljubav, moja nevinost. Moja prva ljubav, sada svetom haram. Postala je kraljica šipke bara. A čekaj, sad je znate ono... To Nikolin brat je. Put. Idemo na put. Idemo na put. Ja sam srećan sad. I ne ličiš ni na jednu, a mnogo sam žena sreo. Mnogima sam ko se pleo, ja tebe sam zavoleo. A tebe sam zavoleo. Tebe sam zavoleo. Tebe sam zavoleo. Znate ono, pa jeste slušao? O tebi se šapuće, možda ne znaš što, da si dosad imao avantura sto. Hajde, srce tebe želi, delit ćemo srećo, jastuk beli. Lep je, njemu svaki tren, s tobom dušo provede. Lep je, njemu svaki tren, s tobom dušo provede. Ode glas. Čekaj kad bude da se deli. Ajde, kaži neku pesmu. Čekaj da daj. Ja ne mogu, mila majko, Bez njega, ja ga volim što je takav veseljak. Čekaj da, aj džagim sad. Ajde ono što znamo svi. Topolska 18, njena vratima samo sećanje otvaram. Topolska 18, na vratima pišem njaroj adresi, mene nema više. ovo je moja kuća, živeo sam tu i dalje ću. Moja draga, voleo sam nju. Ovo je čovek neki što mi uze sve. Kitice, čekajte me, ja nemam gde. Ovo je moja kuća, živeo sam tu. Ovo je moja draga, voleo sam nju. Ovo je čovek neki što mi uze snem. Kitice, čekajte me, ja nemam gde. Ovo je moja kuća, živeću još nedelju dana tu. Ovo je moja šatra, živeću bre tu. Ovo je čovek neki što mi uze sve. Kitice, čekajte me, ja nemam gde. Ovo je moja šatra, dizao sam nju. Ovo je moja draga, video sam nju. Ovo je čovek neki
što je uzo sve. To je šaca. Evo, Dijan. Ovo je moja šatra, dizao sam ju, ne drogu, dižem. Ej, Šatru digao je šacanju. kad me puta nese. On se trudio za to. Topolska 18, soba podstanara, njena vrata samo sjećanje otvara. Topolska 18, na vratima piše, na njenoj adresi mene nema više. Pa kaže, Topolska 18, soba podstanara, njena vrata samo sjećanje otvara. Zašto? Topolska 18, na vratima piše. Čekaj, stani, hoćeš ja sam kažem. Mladenci su prilično izdržljivi. Ako su sa njimi, neka ide da kući. Idite kući. Mi želimo im laku noć. Sretnu budućnost. Mnogo Ne, znaš koju ćemo pesmu onu poznat? Sve za ljubav, sve za ljubav, Kako su oni slavi? sve za ljubav, za ljubav sve. Ej, još onu jednu pesmu poznat. Sve za ljubav, sve za ljubav, sve za ljubav, za ljubav, za ljubav. Čekaj, šala, samo da ajde, čekaj, stani. Ajde, šala. Ako toleranciju bude imali prema deci, niko prema nama, on će biti okej. Sve za ljubav, sve za ljubav, sve za ljubav, za ljubav sve. Ne bi rekao. Bolje uruč paprika. 18, soba podstanara, njena vrata samo sjećanje otvara. Topolska 18, Na vratima piše, šaca zidu stup, a na njemu ne piše Topolska. Nema ploče. Ne piše Topolska 18. Koji je ovo? soba podstanara. 40. Vrata